Udruženje Evo Ruka je udruženje roditelja dece i mladih sa smetnjama u razvoju koje postoji već 2 godine. Nastalo je sa idejom da bude lokalnog karaktera i da se bavi decom iz Zemuna, pošto u tom momentu kada smo se pojavila velika potreba za nekim informacijama i za uslugama, nismo uspevali ništa da dobijemo, onda smo odlučili da se samo organizujemo, da krenemo na jedan način kao nekako, da kažem, pravno lice i roditelji su se okupili i pokrenuli te stvari. Udruženje u čijem fokusu su čitave porodice, a ne samo deca sa smetnjama u razvoju, broji već 50 porodica. Svrha je povezivanje zajednice. Do sada su sve te organizacije koje su se bavile osobama s invaliditetom bile zatvorene u svom nekom svetu. Nama je važno da se povežemo sa celom zajednicom, znači da se razviju programi koji su dostupni i deci sa smetnjama u razvoju, njihovim braći i sestrama, njihovim roditeljima, pa onda komšiluku, pa onda društvu iz ulice, pa da se to tako nekako širi, jer nema smisla raditi programe samo za jednu vrstu, da kažem, dece ili za jedan uzrast. Znači, svi mogu da učestvuju, svi treba da učestvuju, programi su inkluzivni, ali sa tom idejom da su domaćini u stvari deca sa teškoćama u razvoju i da mi odatle širimo jedan duh tolerancije, inkluzije, lepote, različitosti i tako dalje. Tokom 2012. godine udruženje Evo Ruka organizovalo je programe u saradnji sa nekoliko škola iz Zemuna i sa Novog Beograda. Imali smo prošle godine jogu za decu, pa smo imali kreativne radionice jednom nedeljno na Novom Beogradu. U Zemun polju pokrećemo lokalni inkluzivni centar. Znači, podiže se polako vidljivost u zajednici o našim potrebama, da kažem i o našim pravima. I jednostavno, mi sada tek, s obzirom da smo ovako sada organizovani, vidimo neku veću sliku i pozitivniji smo u tom smislu i zadovoljniji smo kada razmišljamo o budućnosti naše dece. U osnovnoj školi Stanko Marić u Ugrinovcima od proleća 2013. odvija se sportski program za decu sa smetnjama u razvoju školskog uzrasta. Zahvaljujući saradnji udruženja Evo Ruka, škole i profesora fizičke kulture Saveza osoba sa invaliditetom Beograd. Cilj je da i deca sa posebnim potrebama da imaju normalno bavljanje fizičkom kulturom. Dakle, da rade kao i ostali njihovi drugari, da uživaju u sportskim aktivnostima. Program je dakle namenjen deci sa invaliditetom, odnosno deci sa posebnim potrebama. Prije svega je važan za njihovo zdravlje, za njihov nesmetan fizički razvoj i nadamo se da ćemo od septembra meseca ove aktivnosti da će se intenzivirati i da se neće samo izvoditi u ovoj sali. Trenutno koleginica Jelena radi jedan pripremni deo časa sa palicama. Nakon toga mališani će izvoditi aktivnosti jednog zabavnog poligona, a pred kraj časa oni što najviše vole, to su sportske igre. Ja sam majka 4 dece. Dušan je najmlađe dete, ima problem cerebralnu paralizu. Od rođenja je znači takav. I ovde smo u sportiću već 2 meseca. Prvo smo bili svi skeptični, i ja kao majka, a onda smo rešili da krenemo i da vidimo. Ako se njime dopada, mi ćemo dolaziti. I odmah posle prvog puta oni su svi rekli da je zabavno, tako da smo eto svi krenuli ovde. Ja sam iz Ugrinovaca i ne samo ja, nego većina majki, Batajnica Ugrinovci, i puno nam znači zato što je Beograd daleko. Mi možemo na neki način da se organizujemo, ali to je i vremenski nezgodno i finansijski. Znači, ovo je baš onako prava stvar, neka međa između ovih okolnih sela. Ima tu dosta dece još koja bih se možda uključila ako bi se ovo još malo više proširilo. Planovi udruženja su da nastavimo ovako kako smo krenuli. Mi se sada trenutno nalazimo u Ugrinovcima. Ugrinovci su deo Zemuna koji je od samog centra udaljen 25 minuta kada idete kolima. Onda možete da zamislite koliko je to udaljeno kada se ide autobusom. Ovim ljudima ovde su jako nedostupne usluge koje su besplatne i koje se nalaze u Beogradu i koje su planirane za druge gradske opštine. Mi nemamo sada trenutno programe uopšte isplanirane unapred, tako da smo se mi eto samo organizovali i radimo radionice sami ili u našim dvorištima ili ovako u školi i tako dalje. Znači, ideja je da se u svakoj maloj sredini u
Zemunu koji je jako veliki, to je peti grad po veličini u Srbiji, napravi po jedna mala sekcija, da kažem, našeg udruženja koje će biti lokalnog karaktera i okupljati djecu iz svog komšiluka. Detaljne informacije o aktivnostima i radu udruženja Evo Ruka možete pronaći na adresi www.evoruka.org.